Prava drama u naselju Pasi Poljana nadomak Niša. Miroljub Antonović blokirao je ulicu i pretio da će da se obesi ukoliko mu ekipa elektrodistribucije iseče struju. Tvrdi da distribuciji ne duguje ni dinar za novu potrošnju i da neće dozvoliti seču struje. Oni konkretno mi kažu da mora da mi seku struju, ništa ih drugo ne zanima. Da im šefovi naredili da mora struju da mi seku. Da li ja imam decu, da li imam porodicu, da li ja treba da živim, da li ja treba da se ubijem. Ja se obesim odmah tu za banderu, ako oni pokušaju to. Evo, to dajem pred televiziju. I sigurno će tako da bude. Za dugovanja zadnje tri godine nemam nikakve i da su ostala zastarela verovatno. Ili nisu kako za sviraše, tako će za mene, ako imam dugovanja. U elektrodistribuciji, čija ekipa je uz podršku policije i žandarmerije pokušala da Antonoviću iseče struju, kažu da se ne radi o isključenju zbog dugovanja, već zbog krađe struje. Ono što jedino može da se kaže u ovom trenutku je da krađa električne energije je krivično delo. Da će svako ko pokuša da krade struju, da snosi zakonske posledice u smislu podnošenja krivične prijave, a svi znamo šta to donosi. Pored toga, obračun neobraćene potrošnje je izuzetno visok za takve stvari i on iznosi i po nekoliko stotina hiljada dinara. U toku je akcija isključenja sa mreže potrošača koji duguju za struju firmi EPS Snabdevanje, ali i kontrola neovlašćenog priključka na mrežu. Jugoistok je najavio da će protiv takvih potrošača podneti krivične prijave za krađu struje.